Radosna i fantastična atmosfera je i drugog dana prisutna na dečijem festivalu Vreme radosti. Toliko su veseli, toliko je osmeha, toliko želje za učestvovanjem u celoj ovoj razigranoj priči, da ćemo mi kroz našu emisiju pokušati da vam približimo sve ono što se danas dešavalo u Gradskom parku na manifestaciji Vreme radosti. A dešavalo se mnogo toga. Predstave, scenski nastupi, recitatorski nastupi, druženje sa pesnicima, edicije knjige, promocije, folklorni nastupi. Znači, zaista jedna prekrasna atmosfera, mnogo dece, mnogo roditelja. Lepota je biti ovog vikenda u našem gradu. A imam utisak da je negde i vreme to čulo, pa nas je evo baš poslužilo danas. U nastavku pogledajte šta smo sve zabeležili drugog dana manifestacije Vreme radosti. Osim toga, ovde su prisutni i kulturno-obrazovni centar, i šafova radionica, i dečija likovna radionica, do duše van bine, ali takođe u okviru programa. I ja stalno nešto zaboravljam. Evo, sad sam se setila da sam zaboravila člansku knjižicu iz biblioteke. Moram kući, doviđenja. Kako ne znam da čitam i pišem. Koliko ova knjiga ima slova? Ova knjiga ima slova kao mravi u mravniku. Ako krenem da tražim slovo po slovu u bukvaru, pročitat ću je tek za 100 ili 200 godina. Moram nešto da uradim, ali šta? Aha, naterat ću mamu i tatu da mi je pročitaju. Ajde, mama. Kreni, mama. Požuri, mama. Šta čekaš, mama? E sad ga stvarno pretera, mama. Dete, ja više ni belu mačku ne vidim. Slova mi igraju pred očima. Živa sam zaspala. Hajde da nastavimo sutra. Može? Ne može. Ajde, tata. Kreni, tata. Požuri, tata. Divna je knjiga, tata. Kakvi su, neće ni knjigu da mi pročitaju. Sad moram sama da se snađem. Dobro, pročitala? Tata se probudio, ima je otisak stonjaka na licu. A pogledajte mamu. Mama sela se ukočila zato što je spavala u fotelji. A ja sam srećna i presrećna, a ne znam zašto. Naučila sam da čitam i pišem. Dobrodošla u klub. Sad ćemo zajedno da čitamo i da se setimo. I da ulepšavamo svet. Pa dobro, može i tako da se kaže. Mada je ulepšavanje sveta čista utopija. A šta je to utopija? Dobra ideja koja ne može da se ostvari. Kula u vazduhu mogu. Pa ja mogu da napravim kulu u vazduhu. Svaka čas. Onda ćemo tebe proglasiti kraljica. Svi kuli u vazduhu. Ali ja ne želim da budem kraljica. A šta želiš da budeš? Pisac. Hrabro. Šta hrabro? Velika je konkurencija. A šta je to konkurencija? Danas ima više onih koji pišu knjige nego onih koji čitaju. A da li vi čitate knjige? I čitam i pišem. Doviđe. Nije loše kada je čovek pismen. Napisala sam mom Milanu čestitku. Deda plače i čita novine. Da mu se radosno pohvalim da sam naučila da čitam i pišem. Ma, ne, to ne bi bila baš dobra ideja. Da ga pitam zašto plače? Ni slučajno. To pitanje me uvek iznervira. Mogla bi nešto da kažem, ali šta? Čovek ne treba da se plaši promena. Volim,
Nije kraj priče, kad Vuk pojede baku i Crvenka, priča se završava kad ih lovac spase. Izvini, aj teško mi je da te pratim. Nije kraj priče, kada Vuk pojede baku i Crvenka, priča se završava kad ih lovac spase. Znači, kraj je srećan. Ja te ništa ne razumijem. Nije kraj, kada se uplašimo i stanemo. Kraj je kad prođemo kroz to strašno i nastavimo dalje. Ili je to početak? To baš i nisam sigurna. Opa, ti si filozof. Šta je to filozof? Čovjek koji razmišlja o svetu i životu. Baš je dobro. Dobro. Kakvi su glumci? Super. Kada svaki a u parku je lepo ovih da. Sastojak tajni. Reci mi kakva je predstava. Dobro. Piše. Ti se sviđa? Da. Dogodila se nesreća gadna. Šta ti se sviđa? Sva deca ostala su gladna. Ja, super. Nema. Šta ti se sviđa? Pukla je bruka od vranja do sreba. Svašta nešto. Je lepo ovde u parku danas? Da. Ceca pereca baš lepa. A glumci su dobri jer dobro glumci. Odlični. Je lepo u parku ovih dana? Da. Neći. Aha. Jeste vi dobri u rešavanju? Pravo iz porodilišta. Žena presuje. Pitala je žvaca da se konjikuju. Kišobraca dvoje, kišobraca dvoje. Kišobraca dvoje, kišobraca dvoje. Sam dan i repita patita pirata cacaleta i repita patita chi ha venuto dove mi sta chi ha venuto nel mezzo la mia e cacaleta pirata cacaleta la mia Les escaliers sont en papier. Les escaliers sont en papier. Si vous voulez monter, pirouette, cacahuète. Si vous voulez monter, vous vous casserez le bout du nez. Vous vous casserez le bout du nez.
Ništa ne traje večno. Bukuda buji, puh jen. Mnogo buke ni oko čera. Danka vi, gard ležan ki ten vremon, ki to motiv, ki tam kuraž, ki ten spir, ki te tameliore, e ki trandere. U svom životu bitno je zadržati ljude koji te istinski vole, koji te motivišu, koji te ohrabruju, koji te inspirišu, koji ti pomažu da budeš bolji i koji te čine srećnim. La le du, u la bute, son dvog dan le, disli kere gav. Lepota je u oku posmatrača. Monsieur Duna, je m'inquiète pour ton avenir. Monsieur le prophète, tu ne connais pas l'avenir. Il se peut que pauvre gosse écoute ma zigue et que 458 soit dans le parking. Monsieur Duna, les papiers du véhicule. Monsieur l'agent, je ne possède que des tubes. Il se peut vous rayer flasher dans la ville. Vous qui vouliez une photo pour votre fille. Let's go.
Ok, smeđa pista, danas je praznik, danas se slavi unjem skrzeja Isusa Hrista. Šarena jaja na stolu stoje u ispletenoj korki od pruća, svako od nas će dobiti svoje, ostaće jedno na čuvar kuća. Pozdravimo spasitelja, njegova je bila želja da nas vodi ljubavera nada. Čovečanstvo neka cijelo Isuso sredi delo, Hristos prosto s njivom i neka vlada. Pozdravimo spasitelja, njegova je bila želja da nas vodi ljubavera nada. Čovečanstvo neka cijelo Isuso sredi delo, Hristos prosto s njivom i neka vlada. Šarena jaja na stolu stoje u ispletenoj korki od pruća, svako od nas će dobiti svoje, ostaće jedno naša čuvar kuća. Pozdravimo spasitelja, njegova je bila želja da nas vodi ljubavera nada. Čovečanstvo neka cijelo Isusovo sveti delo, Hristos Voskrs i Boži neka vlada. Pozdravimo spasitelja, njegova je bila želja da nas vodi ljubavera nada. Čovečanstvo neka cijelo Isusovo sveti delo, Hristos Voskrs i Boži neka vlada. Thank you.
Dobroveče, dobroveče, hvala, hvala. Ne, pa... Dobroveče, dobroveče. Deco, nije veče. Nego? Kaže se dobro jutro, draga deco. E pa, izvini, neco, ali u Japanu je sad trenutno veče, tako da dobroveče. E pa, nismo mi u Japanu, nego? Već u Španiji. Para nosotros, su! Deco, jesmo mi u Španiji sad? Ne, eto. Nismo u Španiji zato što smo trenutno u Francuskoj. Bonjour, vive la France, monsieur, mademoiselle, a? Ne, bonjour, nismo ni u Francuskoj. Pa gde draga smo? Moja deco, gde smo mi sada? Bolje da vidite. Srbija. Srbija, koji grad, jel znamo? Vranje. Vranju, pa što mi tako nisi je rekao da smo tamo... Sad sam se izblomira. Ali, Beco, mi ćemo ovdje da uživamo. Pa opšte je poznato da se u Srbiji lepo jede. Jel da? Pa da. Ja, stvarno? Da. Znači, nisu džabe rekli da ovdje ima toliko specijaliteta i toliko nisu ukusne hrane, ne, a? Ne. Sva sreća, dobro da si mi to rekao. Meni je već stomak počeo da zavije od gladi. Jao, ja sam mislio da je to moj stomak. Eto, vidiš. E, ajde da se mi. Ajde da počnemo. Najprej da se upoznamo sa decom. Ajde. Draga deco, ja sam Neca. A ja sam kuvar Peca. Ali mi danas nismo došli sami, jel tako? Tako je. Sa nama su i dve glavne
kularice! Dve naše drugarice! Dve princezice! Dve slatkice! Tanja i Sanja! Šta pričaš to? Molim? Ma koja Tanja i Sanja? Izvinite, deco, molim vas. Nisu Tanja i Sanja. Moramo opet. Ajde. Dakle, dve naše drugarice. Dve naše glavne kuvarice. Dve slatkice. Dve princezice. Stanojka i Radojka. Molim! A ne, u stvari. Ma nije, nije peco, kao, nije. Ja, molim vas, ne zamerite, mnogo smo gladni, grešimo imena. Molim, izvinite, evo sad ćemo ponovno. Sad ćemo mi opet. Ajde. Ajde, znači. Znači. Dve drugarice. Dve princezice. Dve slatkice. Dve slatkice. Dve glavne kuvarice. Ceca Pereca i Kofnica Jeca! Da, molim vas, jedan aplauz za njih! Bravo! Zdravo, drugari! Zdravo! Zdravo, zdravo! Epa. Zdravo, drugari! Devojke. Ja sam Ceca Pereca, a ovo je moja drugarica... Kofnica Jeca! Ja! Kako ste divne, kako ste divne, slatke! Divne, divne. A, recite mi, drage moje, da li ste spremne? Da li ste spremne? Naravno! Ovde se kuva! Ovde se mesi. I dostavlja na vašoj adresi. Uživaćete, deco, znajte. Zato im jedan aplauz dajte! Bravo. Hvala, hvala, hvala. I hvala. Uvek kad su gladna deca, tu su naše Ceca i Jeca. Hvala, peco, hvala, neco. Ja imam nešto da kažem. Ja ću prvi mafin da smažem. Zapete smo kao puške. Pravit ćemo mafine od kruške. Jao, mojoj sreći nema kraja. Prvo idu dva jaja. Prvo idu. Dva jaja. Jaja dva. Jaja dva. Jaja dva. Opala. Ajde, jeco, ubaci jaja. Ne znam jesam ili nisam rekao, dodaje se čak i mleko. Mleko, mleko, mleko. Sreća naša jedna čaša. Tako je, jeco. A dodaje se i šećer beli. Šećer beli, šećer beli, šećer beli. Da se dete razveseli. I, naravno, ništa neće biti strašno kad se doda belo brašno. Belo brašno, belo brašno, belo brašno. Ništa strašno. Osjećaju naše njuške. A idu i zrele kruške! Zrele kruške, zrele kruške, zrele kruške! Al bez drške, jeco, kruške su u špajzu. Tako. I na kraju, ništa manje vredan, ostao je sastojak još jedan. Vrlo moćan bajni, ostao je sastojak tajni! Sastojak tajni, sastojak tajni. Ajde. Gde nam je tajni sastojak? Pa gde je? Gde nam je tajni sastojak? Gde nam je tajni sastojak? Čekaj, stanite, stanite, stanite. Neco, nisi lepo izgovorio, evo ja ću da probam. Ovako. Dakle, vrlo moćan bajni, ostao je sastojak tajni. Sastojak tajni. Gde nam je sastojak tajni? Ja imam dva minuta samo. Samo... Ustali smo, mi smo ga možda zaboravili. Sad ćemo mi. Da nije možda kod vas negde. Nema ga. Niste videli možda neki tajni sastojak? Ceco, možda je kod tebe, kod tebe. Ajde, probajte vas dve. Ajde nas dve da probamo. Ovako. Ostao je jedan... Vrlo moćan, vrlo bajni sastojak tajni! Pa nema ništa. Pa nema. Pa nemoguće. Pa kako sad ima kako ćemo da nastavimo onako i kod te? Pa šta ćemo sad da radimo? Kako ćemo glavni do kraja života? Mi nikad više nećemo ništa jesti. Jao! Strašno, iz nas su čak prestali stihovi da izlaze. Zatvorit će nam posla stičarnicu! Živit ćemo sami na ulici! I više nećemo dobiti ni jedno pismo obožavalaca. Da! Ostalo nam je samo ovo jedno poslednje. Da, to smo jutros dobili. Koje smo jutros dobili. Šta je to? Šta je to? Pa, pismo! A, Jeco! Pa piše. Pa, čitaj šta tu piše! Pa, tajni sastojak! A, spasi!
spaseni smo, spaseni, spaseni smo, spaseni, spaseni smo, spaseni, spaseni smo, spaseni. Dobro, šta ti se sviđa? Majina karijera, iskreno, verujem, sigurna sam, tek počinje. Pa, tako dečje pesme i sve. Trebaju nam dečje. Kom se čini ova manifestacija? Lepa, lepa, zbog dece je lepa. A da li izaziva osmeh i na licima odraslih? Normalno, čim su deca radosna i mi smo radosni. Ako oni nisu radosni, šta džabe? Kako prolazi drugi dan? Toga su njeni stihovi baš takvi. Ima li puno dece? Super je. Tako za decu. Deca su oduševljena celim programom. Hvala vam. Ja sam prezadovoljan, upravo ovo, Maja Milosavljević, ja sam njen otac. Da, i ja sam previše zadovoljan s njom i želim joj da nastavi i da bude uspešna. A cela ova priča dečija, kako vam se dobro? Pa super, super je. Super i za decu i za naš starije, tako da Za sve. Za sve, za sve nas. Tako. Momci, pa kako je danas ovde? Lepo. Lepo. Lepo, baš, baš. Šta je lepo? Pa sve, lep je dan, podsjeti me baš na nešto lepo onako, predivan je dan, predivan je ovaj okup ljudi i sve to. A tebi zlato? Isto. Sve su lepe kokice. Predivne. Jesu. I lepše od toga, predivne su. Pa divno, treba da ih ima što više ovakvih manifestacija. Da se porodice druže, ona, da se deca kao druže, da, je osjetila, da ima više ovakvih kreativnih radionica. Da imaju ovako pesnikinja puno. Lepe dečje poezije, fale dakle, nam pesnice. Da li mi je tačan utisak da kada pesnika. Se deca smeju, smejemo se im? Uželili smo naravno, se da. Nikada do sada da. Pročitali. Čim se rode, odmah krenemo sa njima. Čim ih ugledamo, ne moraju ništa da radi. Pesnikinja Maja. Nedelja. Nedelja. Nedelja je da se čita. Nedelja je da se skita. Nedeljom se ne radi ništa. Nedeljom se ide na igrališta. Nedeljom se nešto slavi. Nedeljom se roštilj pravi. Nedelja je dan bez mana, što ne traje bar tri dana. Dosadno je biti kući, kaži mami, kaži tati. Uvek treba neko dići, baš je lepo putovati. Dosadno je lenčariti, biti duduk i ne znati. Uvek treba rastaviti, baš je lepo putovati. Avionom, brodom, stopom, preko zime, preko leta, susresti se sa lepotom i čudima celog sveta. Dosadno je biti samac, kao sidro na dnu stati. Uzmi motor, uzmi čvamac, baš je lepo putovati. Bez veze te tuga, mesto puta uvek prati. Nađi sreću, nađi druga, baš je lepo putovati. Kamionom, vozom, splavom, od stanice do stanice, dok postojiš ovom javom, da preskočiš sve granice. A sada da vidimo gde ćemo prvo da putujemo. Hokus pokus, čiribu čiriba, neka to bude Italija. Mangiare pagare. Par lavore i signore, sì, sicuro, niente tutturo. Molto volare, bellissime giovane i bellissime canzone. Od svih lepih i najlepših gradova, čini mi se da je Verona najlepši grad u Italiji. Možda nas tamo čeka neka Julija ili zaljubljeni Romeo. Hajdemo u Italiju! Hajdemo! Po Roma i Juliju! Hajdemo! O Romeo, Romeo, zašto si Romeo? Zašto si moje srce ko metla pomeo? O Julija, belisima moja lepojko, ja nisam Romeo, već Milojko iz Budisave. I pođi sa mnom da mi muzeš krave. Odbio Đulijete ti hulju Montekiska, vadi mač, ću šuti plač. Samo da skinem šajkaču pa ću da prebijem krmač.
Udri ga, Romeo, opauči ga, opali ga po njušci. Au, što boli! A sada molim za jedan ples, što jes, jes. Drugari, vrijeme je da krenemo dalje. Pakujte kofere, idemo u Španiju, zemlju sunca i lazanja. Skupljaj kišobrane, spremaj suncobrane. Španija zove na brčkanje. Hajdemo u koridu, tamo svi Španci. Da vidimo Matadora od čelika i Ferdinanda strašljivog bika. Ja sam Matad... Evo, ja ću biti bik! A ja sam Matador od čelika i pobedim svakog bika. A ja ću od tebe napraviti kobasicu. Pogledaj čoveka, svaki ti je brat, zar sebe mrziš to? Sa kim to vodiš rat? U svakom kuca srce isto i svako voli život. Reci lepu reč, pruži zagrljaj tužnim licima, osmeh nacrtaj i svet će biti bolje mesto za sve nas. Zavoli čoveka u tebi, zavoli sve ljude u sebi, jer jednom živi, pa barem živi najbolji. Jer jednom živiš, pa barem živi najbolji. Pogledaj čoveka, poruši taj zid, jer duše ne znaju za ponos, bes i stid. Svi smo mi pred Bogom isti i grešni smo i čisti. Reci lepu reč, pruži zagrljaj tužnim licima, osmeh nasrtaj i svet će biti bolje mesto za sve nas. Zavoli čoveka u tebi, zavoli sve ljude u sebi, jer jednom živiš, pa barem živi najbolji. Thank you.
živi najbolji. Jer jednom živiš, pa barem živi najbolji. Samoću, kao da mi je kuća rodna, šteta što ne radi noću. Au, što je škola zgodna, leći lenjoski samoću. Kao da mi je kuća rodna, šteta što ne radi noću. Kad nisam u svojoj školi, mene moja duša boli. Nema one družine, da delimo užine. Nema one družine, da delimo užine. Au, što je škola zgodna, leči lenjoski samoću. Kao da mi je kuća rodna, šteha što ne radi noću. Au, što je škola sjajna, krutama pari do para. Svaki šapat, svaka tajna, jednu novu ljubav stvara. Da nisam u svojoj školi, mene moja duša boli. Nema one družine, da delimo užine. Nema one sipom koju. Thank you.
O, Allah, o, hvala, kako je zgodna ova mala. Baš si budalah. Nisam ja budalah, ja sam Aladin. Neću, imam ja svog Milojka iz Budisave. Dobar dan svima, mnogo vam hvala što ste ovdje sa nama danas. Nama je velika, velika čast i radost i meni da predstavim Maju i njenu knjigu i njene pesme. Inače, ako mogu, Maju, ako mi dozvoliš da kažem kako je došlo do saradnje. Da, naravno. Znači, Maja, ako ne znate, sada znate, je, ja je zovem genijalac, ona stvarno jeste to. I zahvaljujući našoj, to jest njenoj prijateljici, koja je inače u publici, hvala Aleksandra, bez tebe ništa, ona je meni poslala, rekla, ti moraš da pročitaš dan ove pesme, ovo je čudo. Ja kažem, okej. Okay. Prvo rekoh, joj, moram da čitam sad, ali okej. Okay. I ja pročitam jednu, fenomenalna. Smejem se, pročitam drugu, treću, ja nisam mogla da stane. Nastupa naša drugarica Maja. Maštu radi i dečiju radost u stihove. Uživaju u pesmicama. Ja sam oduševljena. Kako je ovde na manifestaciji? Kada sam napisala recenziju za ovu divnu knjigu, sviđa mi se, danas je dečiji festival. Stavila sam naslov da je ovo knjiga lepo, znači, koja nema da kraja. To juče bila. Neke situacije da. Koje su šta si juče u stvari gledala? Nama obične, juče njima sasvim neobične. Samo rimujem. Kako igraju folklor. Ide lako. Zahtevno je, jeste, ali me, ja to sam zadovoljstvo. Jel ti se dopalo? Da. A danas? To sam htjela da te pitam drugo pitanje. Da li... We'll be right back.
Šta si gledao danas ili da li si bio negde pa ti se to najviše dopalo, jeli? Pa najviše mi se dopalo kad sam bio u šafu sa drugarima. U školi animiranog filma i crtao si sa drugarima, jel? Da. A tebi, Bato? Gumeni dvorac. Gumeni dvorac, bravo!